pokračovanje emisije Majstori kuhinje TAP. Nezaobilazni deo svakog obroka je svakako salata. Ide letnji period i svi ćemo pripremati salate na raznorazne načine, ali evo Andreja iz Horeka asocijacije će nam reći kako da spremimo neku lepu salatu koja ide recimo u spiletinu koju smo malo pre spremali. Kako je to salata u pitanju? To je salata od cvekle sa vinegret dressingom. Dressing je od senfa, meda i vinsko sirćeta i maslinovog ulja sa feta sirom i sotiranim orasima. I pretpostavljam da ćemo brzo da je spremimo? Da, lagano, brzo, skroz. Da vidimo kako ćemo da spremimo tu salatu. Imamo sve potrebne sastojke, tu nam je znači cvekla. Je li cvekla osnovni deo te salate ili... Da, ona je osnovni deo. Mi smo ovde sad, imamo u pripremi već cveklu stegle, ali kući mogu da uzmu svežu cveklu, da je seku na kockice ili listove ili kako god. Blago izblanširaju na 2 minuta u ključnoj vodi, ona tamo ostane ako lepo hrskava i super, svatko sužavajući, da. Ali dobro, ovo istegle je super jer je to brža varijanta. Dobro, da, brža varijanta, samo malo procediti, to je tako. Sad je malo neobično što sad spremamo salatu, a tu nam je potrebna šerpa, ringla. Pa dobro, manje tiganje ili neke manje šerpica, samo da mogu da budu orasi sveži, ne moraju da budu sotirani. Ja bih sotirao, pošto malo ako daju bolji ukus, ide bolja kombinacija u cveklu, ali mogu možda i sveže. Znači stavljamo sad orahe u šerpu. Da, sad one idu u šerpu, se malo protrže. Može recimo umjesto oraha neki badem i tako nešto. Može, lešnik, badem, naravno, indijski orah. Sve to... Neki apetisan koji je vama poželji. Može i suncokretovo seme, bundevino seme, nije nikakav problem. A može i neka kombinacija? Da, miks, naravno, da. Što lepši miks, to više tih. Ovo je bolji ukus, da. Mi smo se danas opredelili za orahe, tako da ćemo sa orasima da spremimo ovu salatu. Šta je ovo? To je vinegret dressing. Šta to znači? Pa vinsko sirće, dressing od vinskog sirćeta, senfa i meda i maslinovog ulja. Znači, ovdje imamo vinsko sirće, med, senf i maslinovo ulje. Da. To je onako neki osnovni preliv za salate. Možete i za zelenu salatu, bilo koju ovakvu salatu spremate. Lepo miriše ovo. Ko to ne treba, pretpostavljamo što... Ne, nešto mnogo, ne, samo malo da oni puste miris i da dobiju malo na boji. Kako to se dođe, da su to pečeni ili prženi orasi, kako to da zovemo, sve jedno? Prženi. Može. Mogu da budu pečeni. Mi u restoranu brže spremamo na malo dubljem ulju i onda brzo budu gotovi. Uvijek imamo to u pripremi. To je generalno to. Sad pusti samo da se ohladi. Mogu ti salate da se, recimo, mi sad pripremamo ovu salatu uz jelo. Ali... Ona može da bude samo kao... Samo kao obrok, da neki lagani neko uži nešto između obroka. Kao i u emisijama stranih televizija, da spremaju strani kuvari veliki kao Jamie Oliver i ostalo, možete i neki prepečan hleb, parče prepečanog hleba, neko tosta uz to. I to je sasvim dovoljan obrok. Da, lagani obrok, kad krenu one vrućine i onda to baš onako legne lepo. Da, nije teško zasjeti, ali... Da, iako smo gladni pa dok čekamo neke ručke, nešto može ta kombinacija se napravi. Naravno. Orahe ćemo samo ovako grubo malo preseckati. Seckam ih. Ovako slobodno da budu crunch, ne mora da budu mnogo sitni. Se osjeti ukus i možemo da serviramo. Znači, ono što je bilo u stvari naj... Suština je, uzeli smo cveklu iz tegle,
To je već gotovo, dakle, znači samo oras i na, malo na tiganju ili u šerpi. Da, samo uz... da bi dali bolji ukus i bolji šmek. Da, da ne budu baš onako sirovi, da drugačije se... I po meni mislim da je vrlo bitno da, da ponovim još jednom ovaj sos, dressing. Dressing, dobro. Sos, dressing, dobro. Da. Znači maslinovo ulje, sirće, senf i med. I med. Da, samo ta mešavina, ništa više. Koliko meda? Pa, odnos sirćeta i ulja je 3:1. Znači, ako stavite 10 grama sirćeta, 30 grama ide ulja, med i senf vrlo malo. Dobro, znači, da... kod kuće možete staviti po kašičicu svega i onda ulje samo 3 puta više, većoj meri, da se lepo samo muti. Pitam zbog sirćeta, jer ono ima najjak da, miris se vrlo malo, zbog vrlo toga, malo. Da ne preovlada taj ukus pa da zato bude malo... Zato ide 3:1 i onda ulje preovladava u svojoj jačini, onda se sirće toliko, a med malo osladi, senf daje malo pikantniji ukus, tako da to tamo se ukus iznivelisani. Da. E, dobro. Kako ćemo to sada napravimo sve da, da skockamo da bude kako ćemo? Ćemo da... Složit ćemo cveklu već na tanjer. Cveklu ćemo samo ovako složiti na tanjer. Evo tu dosta cvekli ima. Pa dobro, da. Generalno ona je bazna. I treba je. Dosta. Sad ćemo... To je sad sir neki, može da bude feta, može... Može da bude i domaći sir, po želji, da, može mladi, mladi vreli, može, kako voli prevreo, to je stari sir, svako po želji. Dobro, koji ima kod kuće, da ne kupujemo sad specijalno za Hvala slatu Bogu, neki nema sir. Potrebe. Mi smo se opredelili za fetu ovog puta. I sockućemo samo ovako, više da izlomkamo i da poređamo. To je sad kako, ko ima kakvu inspiraciju to. Ima i toga, da. Da li neko će prave uglove ili samo onako da budu ne, rustični. Da ga merkamo baš u milimetar. Ma ne, to je to. Samo da to generalno bude tu. I sad ide... Sad ide ovaj sos ili dressing. Dressing. Njega možete štapiti mikserom ako pravite veću količinu. A, ono da bi onda postane lepa emulzija, da, lepa emulzija skroz. Malo. Da, to da, ono lakše. Interesantan ukus i miris i ukus. Da, i miris i ukus. Pre završetka stavit ću malo neku... Tračice krastaca. Da, dekoraciju krastaca. Već vidim da će ovo da izgleda fenomenalno i po izgledu vi to umete da ga stavite, imate te ideje. Da malo dođemo. Da ne bude samo krastavac i secka ko što ga smi, seckam u kući ono, i onda promešam u salat. Tu. Znači i rotkicu. Evo, uzet ćemo jednu rotkicu čisto malo da... Na kolu tove da je poređamo. Nećemo. I svega tako pomalo. Tako isto neizmenično poslagati. Ovako. I jedva čekam da im gde će oras izvrato preko. Oni će svuda tu negde preko da popadaju. Daju i šrenilo. Aj, odličan ukus. Aj, odličan ukus. Prelijem još jednom još malo. Ako nam je ostalo tog dresinga. Samo da omotimo, pošto se malo odvoji ulje od... Ja, nekada je lepše pojesti i ovako jednu salatu nego neko sad jelo koje treba se priprema ne znam koliko. Naravno. Ovo je sasvim dovoljno. Nije teško, da se... namirnice koje su svima dostupne u svakom momentu. Ali je bitna ideja. Naravno. To je ono što je... Upravo ovde ko su pričali o hlebu, ovde mogu da dođu dva parčeta hleba nekog prepečenog. I obrok kompletan, da. Eto, predloga za
leto i za ovako jednu lepu salatu, da nam ne pravimo stalno jedne te iste salate i oni isti ukusi, evo može ovakva neka kombinacija da se napravi. Siguran sam da ćete uživati u ovoj salati, isto kao što ćete uživati u nekom jelu koje se priprema i koje više košta i koje se malo duže priprema. Andreja, hvala na ovoj ideji, na ovoj salati. Uživat ćemo letos u ovome, ali najprije ćemo sada uživati da probamo, da vidimo kako to izgleda. To se podrazumeva. Toliko za ovu epizodu. Očekuje vas još mnogo toga interesantnog. Ostanite i dalje uz nas. Danas jedan predlog za slatkiš koji možete da spremite vrlo lako, jednostavno i na brz način. Kuvari Horeka asocijacije Kragujevac uvek sa interesantnim receptima. Stefane, danas pripremamo jedan kolač, je li tako? Da. Šta je u pitanju? Pa u pitanju je polusfera punjena sa musom od bele čokolade i sosom od jagode. Interesantan kolač, bela čokolada i jagoda se slažu. Meni to prekomplikovano zvuči, ja nisam uspio ni da zapamtim sve šta si rekao od početka. Sfera... U prevodu malo veću pralinu punimo sa musom od bele čokolade i sosom od jagode. Odlično. Kako ćemo to da spremimo? Pa ovdje ćemo napraviti samo sos od jagode, polusferu, to jest pralinu imamo već izlivenu. Mislim, to uopšte nije komplikovano. Imamo formu u koju izlijemo belu i crnu čokoladu i napravimo kalup i kasnije samo prelijemo sa tim sosom. Belu i crnu čokoladu otopimo na pari, imate... Neće li ispadne to? Neće. Stegla se čokolada. Znači to, a ovo su oni kalupi što... Da, silikonski. Silikonski, dobro. Za brojice, ono. Da, to. A kako ćemo, šta ćemo, kako to ide? Taj kolač je hladan. Sos ćemo da napravimo. Ovo mora u zamrzivač? Da. Znači sos pravimo. Pravimo sos, dodamo... Tu nema ništa unutra, samo prazna šerpa, bez vode, bez ičega, samo šećera. Malo šećera, da bi jagode ostale kiselkaste, da daju svežinu kolaču, da ne bude sladak i preliv i mus od bele čokolade, onda bi to bilo baš jako. Ovako imamo taj sos od jagode koji baš daje svežinu kolaču i nije preterano jako. Ovo kao šerbet kad pravimo? Da, samo malo da krene da se topi. Nećemo da pustimo da se karamelizuje, ali samo malo da krene da se... Evo i sad dodamo unutra jagode, čisto dok se samo taj šećer otopi. To ćemo posle da miksamo, kako ćemo da... Da, to miksujemo, evo bukvalno još 3-4 sekunde i to je gotovo. Dobro da znamo da to ne dozvolimo mnogo da se stoji na vatri, da ne bi... Nikako, jer onda ćemo da napravimo slatko jagoda, a ne sos. A dobro, ako omane i napravimo slatko, stavimo u teglu, poslužimo gosti, kakve veze ima. Naravno. E, sad šta radimo? Sad ga miksamo. Sad miksamo. Valjda nećemo da se... E, super. Preventiva da se ne isprskamo. Ja sam čuo da u kuhinjama imaju pomoćni radnici. Ja sam taj. Pa hvala. Hvala.
Evo, na što te podsjeća miris sad? Podsjeća mi na jagodu. I na kapri sladoled. Muz, bela čokolada, da. Ja, do duše, sladoled slabo jedem, pa zbog toga nisam se setio u cugu, ali... To dobijemo kao što smo ovdje već dobili, ili tako? Da. Aha. E, sad ćemo polako ostaviti malo da se prohladi. Sos, da nam se ne bi čokolada odmah otopila kad sos stavimo. I onda ide servis. Prvo sos, stavimo znači prvo kolač. Ide, da. Znači prvo mus, on se isto malo ohladi, stavimo sos i zatvorimo, izvadimo iz kalupa i serviramo. Kako to izgleda na kraju kad se izvadi, ali možemo mi to da vidimo sad? Naravno, sad ćemo da... Samo da vidimo... Ceo servis. Završili smo sa blendiranjem i sad kako to serviramo? Evo sad, servis je baš onako interesantan. Prvo, u ovu našu vazu stavljamo sos od jagode da pokrije dno. I sad ćemo da izvadimo sferu iz čalupa. Crna čokolada. Mešana bela i crna. Da se to laganim pokretima prebacim u vazu koja je dovoljno spretana. Čime se ovo jede? Kako da dohvatimo? Kašičicu, malo dužom za Nescafu ili... A ovi kamenčići? Kamenčići su jestivi isto. I ostatak sosa stavimo u činiju sa strane, možda neko voli više. Aha, to ako možemo preko ili da... Da. Da postavimo. I stavimo par listića. I tu idu listići? Nane. Pomislio sam da ćemo stavimo majčinu dušicu. A, dobro, to je dekoracija i za slatkiš. I kašičica, i to je to? To je to. Kako se zove ovo? Kapri sfera. Jer baš malo pre smo pričali mus. Od bele čokolade i jagoda i sve asocira na kapri i na... Sladoled kapri, nešto smo jeli pre 100 godina. Dobro, lep recept, lep predlog za posle ručka, ovo koji spremimo, naravno, možemo da se lepo zasladimo. Naravno, evo ide leto, tako da će taman ovo odgovarati. Da, taman osvežavajući. A šta ako neko voli više od jedne kugle ovoga da pojede? Ovo može da uzme još jednu. Hvala na Stefane na ovom receptu i siguran sam da ćemo sami probati kod kuće da pripremimo ovo, bar letos nekoliko puta da se zasladimo, a očekujem još neki interesantan recept neki sljedeći put. Važi, hvala vama, prijatno. Posle pripreme jela, uvek kuhinja ostane malo u neredu, malo je prljavo, masno, ali zato postoje i sredstva. Evo, sredstvo za dezinfekciju deluje na gljivice, bakterije i viruse. Lagano poprskamo i naša kuhinja ponovo može da se koristi, da pripremamo neko sljedeće jelo, da nam radna površina sija. To sad, naravno, kuvari i ostali mnogo bolje znaju, ali koliko je bitno to za svako jelo, ali kod kuće obavezno.